Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću pripremati pito tankih kora s prazirukom i s pečurkama. Za to mi je potrebno praziruk, pečurke, malo mladog sira sitnog i u kriškama. Treba će mi 4 jaja, treba će mi malo soli i pipera i tanke kore i pavlaka. Sada ću uzeti praziruk, sitno ću ga iseći. I malo prodensati na ulju, isto i pečurke. I sada ću da ih malo propržim na ulju. Sada ću na malo ulje da propržim praziluk. Malo ću ga posoliti. Sada ću malo bibera. Malo origana i malo bagete. Se pravilo pomeša, da ću da ga izvadim, da se hladi. I u istoj činiji ću da malo propražim šampinjone. Šampinjone ću pri kraju da ih začinim, da ne bi bili tvrdi. Dok se šampinjoni peku, prže, razbit ću jaja i pomešati sa pavlakom. Malo ću da ih ulupim. Malo ću soli. I jednu veću pavlaku, odnosno 400 grama. I još jednu se dobro izmešati. Što je ovo gotovo, sada ćemo preći na punjenje. Evo sada nastavljam sa pravljenjem pite. Uzet ću jedan list i na svaki list ću stavljati malo praziluka. Malo pečurke. Stavit ću malo sira jedne i druge vrste. Ovo će mi kasnije služiti da prelijem na kraju pitu, odnosno za motuljke. Sada ću praviti moje torbice, paketiće. I stavljat ću u činiju. I nastavljam sve dok imam sastojaka za punjenje.
I sada ću u svaki paketić da stavim još malo pamlake I preliću ih sve pamlakom. Ovako pripremljenu pitu, odnosno paketići, stavit ću da se peče pola sata I nakon toga može da se sluši. Moja pita praziluka I šampinjona, odnosno paketići su gotovi. Prijatno!